dobrodošli svi još jedan moj novi video. Kao što vidite po naslovu, danas vam snijem room tour ili zapravo ne, danas vam snijem hotel tour. Dakle, snimit ću vam hotel u kojem sam trenutno u Beču i pokazat ću vam malo kako izgleda. Ranije kada sam putovala, samo sam vam snimila samo sobu u kojoj smo. Međutim, mislim da je bilo zanimljivije da vam pokažem zapravo ceo hotel kako izgleda i šta je sad zanimljivo ovde što se meni jako dopada, pa možemo odmah da počnemo. Dakle, počet ću vam od ulaznih vrata i znači ću poslije pa ću pokazati kako izgleda spolje s obzirom da ću ići do mamine i tatine sobe. Ovo su vrata, imaju ovo prelepo gledalo koje se meni jako dopada, jedino što izgledam deblje u njemu, mada može to zato što nosim široku trenerku. Pored toga se nalazi ormar i sad ću vam pokazati, nadam se da nisam pritisla mikrofon kao što obično uradim. Uglavnom, unutra su sarina, moja jakna i gore neke gluposti, a tamo pozadi dobili smo nešto u ovoj kesi, ali smo mi tu kesu već ispraznili, a zapravo i ovde se nešto nalazi, a to nešto ćete vi vidjeti sada, s obzirom da ja nemam pojma šta je unutra. Da vidimo. Aha, unutra je fen, da, ne moram da ga otpakujem. Idemo dalje. Dakle, kad uđete u sobu, ona izgleda ovako, Sara je tamo na krevetu. Uglavnom, soba je ogromna i ovo je samo Sarina i moja soba i dodat su neke kese na podu što smo Sara i ja kupovale i ima ova genijalna stvar u koja se zakači, bože zakači, koja se utakne u telefon, mada ne može u moj, zato što nema ovakav ulaz. Ali super stvari, može se sluša muzika, tako da, genijalno. Pored toga se nalazi moja flašica i ovo je sto na kom se nalazi milion stvari trenutno i meni je jako žao što je haos ovde, ali tako je uvek kada god dođem negde. Ovde su neke sačice iz Body Shopa i onda vam kažem da mi se jako sviđa ovo ulje sa vitaminom E za kožu. Pored toga se puni moj telefon i ova lampa mi se jako dopada. Dole stolici, tu se nalazi Sarina torba. Zatim imamo TV na sred sobe. Koji izgleda ovako, sad ću lijepo da vam ga pokažem. Nadam se da mnogo ne drvam i ovdje se nalazi jedna fotelja na kojoj je također milion stvari. Ovdje je krevet, evo Sara, besne su morane na krevetu, malo je prehlađena. Tamo je moj noćni stočić i tamo je njen noćni stočić. Ovdje se nalazi duš kabine i sada ona je prelepa, ali s jedne strane je malo nepraktična. Ja sam prava. I ti isto. Zato što kada se tuširate, dakle, ne možete da učite zavesu, ništa. Tamo je samo ono staklo, a ovdje onako malo mi hladno. Ali dobro, pustite vrelu vodu pa sve bude super. Sad ću da uđem ovdje da sam da vam pokažem. I ovdje imamo još jedno ogledalo. Uglavnom, mnogo mi se sviđa ovo ogledalo i rekli sam mami i tati da želim ovako ogledalo kod kuće također. Zato što su ove sjelice predobre i toliko se dobro našminkam ovdje. Tako da, zaista je genijalno. Vidite kako izgleda. Uglavnom, da, to je bilo ogledalo, ovo je pult koji, hvala Bogu, nismo uspjeli da uništimo. Zatim ovdje, iz ovih belih vrata, se nalazi WC i on mi se također mnogo sviđa, čekaj da vam pokažem kako je na kraju sada unutra. Predobro je i hoću da se slikam ovako ovdje, tati ispred ove crne pozadine, da mi jedna slika onako na Instagramu bude sa potpuno crnom pozadinom. Mislim da će to biti zanimljivo, ali vidjet ćete već sad na Instagramu. Tako da, izlazimo sada iz WC-a i možemo da idemo u maminu i tatinu sobu. I, idemo u maminu i tatinu sobu. Znam što sam rekla tako, i, uglavnom, tad sam upravo izašla. Znate koja je razlika u temperaturi, i mi smo inače u sobi podesili da bude jako, jako toplo. Tako da, ovdje je jako hladno, inače ovdje je strašno hladno. I sad idemo kod mame i tati. Ne žele niko da mi otvori vrat. Otvorite ljudi! Ajde! Zanimam. E, imate nešto kažete za kameru? Imam. Reci. Ovdje je prelepo. E, pa divno. Uglavnom, njihova soba je... Jao, nisam valjda stisla mikrofon. Slično je kao naša, samo što je u njihovoj sobi duplo veći nered nego kod nas. I uglavnom, da nisam pokazala naš balkon, ali okej, pokazujem to posle. Uglavnom, oni gledaju neki film, Avatar. Ovdje su koferi i ovdje su mama i tata i njihov krevet. Bye bye! I oni isto imaju ovu super nepraktičnu, prelepu tuš kabinu koja izgleda ovako. I imaju isti WC kao mi. Da, htjela sam da dobijemo kadu, da mogu da se slikam, ali nismo dobili. I dobili smo, zapravo nismo dobili, imamo ovu našu sobi, ovo gledalo, ali lepše kod nas, najiskreniji, sređa sam što sam izabrala onu sobu, ono izgleda ovako, ovdje sam malo žuta, tamo je sam više bela. Ovo sobu? Da,
ali prelepo ogledalo. Ja sam rekla, želim ovako ogledalo u kući, nadam se da se vi slažete sa tim. I ovdje njihova, zapravo oni ne mogu da izađu na terasu, ali ja mogu, možete? Izašao si skroz samo? Da, duvaće se skroz. Ok, onda ću da ide, ali kod nas nema ove prepreke. Uglavnom, pogledajte kako je lepo. Mnogo je lepo, stvarno, i mnogo mi se sviđa ovo. Tata, nemoj sad da mi stavi copyright za video. Ovo što gledate na TV-u. I nisam vam pokazala najbitniju stvar koja se meni najviše sviđa, to je tablet. Ljudi, dobili smo u obe sobe dva tableta, da, ali uglavnom ne znam što može da se radi nam tablet, sad ćemo da imamo. Ovo se ne mrda. Pa, ne, ništa. Aha. Tako da, evo, možete da vidite šta ima ovdje. Imaju Instagram. Da, inače, obavezno pogledajte njihov Instagram profil, ostavit ću vam link u opisu, zove se Ruby Hotels. Zapravo ima više hotela u Beču, a mi smo trenutno u hotelu koji se zove Ruby Mary, najbitniju informaciju vam nisam dala. I sada idem da vam pokažem hotel, odnosno recepciju, tako da ljubim vas i vidim vas na recepciji. I kad sam već u hodniku, da mi snim hodnik, ja sam skapirala, sam zaboravila karticu sobe, a bez kartice ne mogu da idem da se vozim liftom. Uglavnom, hodnik je potpuno crn i sad ja moram da idem opet u sobe, bez ona karticu. Da, zatvorila sam vrata potpuno. I uzela sam prsluk, zato što je u hotelu malo ladnije. Da, nisam pokazala ovo. Pogledajte kako je ovo cool! Da, ovo sam inače vidjela kao Street Fashiona u videu i mnogo mi se dobala ova pegla. Mada vrlo neću peglati ovdje ništa, tako ne znam šta će mi, ali mnogo je cool. I ovdje možete kao da kupite svašta i tako to. I uglavnom, idem sad ja u lift. Kako mi je glupo što snijem ovo hotel da me neko vidi kao retard idem kroz hotel, snijem se, javljam se posle. Ljudi, imala sam sreće da se vozim praznim liftom, tamo da vam pokažem ovako izgleda lift i morate ovdje da prislonite karticu i meni se mnogo dopada lift, osim što nema ogledalo. Da, i sad mi idemo na peti sprat, to je recepcija. Sad stigli smo na peti sprat, uglavnom tamo su sobe, a tamo je recepcija i kafić. Sad ću da vam pokažem kako to izgleda. Ovdje se nalazi neka lutka, malo čudnija, ali dobro. Ovdje svašta nešto piše, na ovom zidu ovdje, i stoji nešto. Uglavnom, trenutno je hotel malo prazni, ovdje se nalazi kafić i ovdje se nalazi kao neka gitara. Inače, hotel je pun ovih gitara i vi možete da iznajmite te gitare za svoje sobe. Uglavnom, to bi ovako izgledalo. Da, inače, recepcija je jako, jako mala i izgleda ovako. Da. I obično nema nikoga na recepciji i vi uglavnom dobijete karticu ovdje koja vam izađe. Tako da se izgleda mnogo cool i meni se jako dopada. Snimila sam se i mnogo mi je drago što bi u ovom hotelu niko ne gleda čudno kada nešto snimam, s obzirom da radimo za radio, meni je... Ja trebalo da uradim ovaj hotel tour, tako da mnogo mi je lakše. Ali da li mi je onako čudno što sam samo ušla tamo i kao počela da snimam nešto, ali okej. Uglavnom, nisam vam snimila doručak. Ja mislila sam sad da meditujem video, tako da to ipak neću moći jer moram sutra da vam pokažem doručak u ovom videu. To je vrlo bitna stvar. I ne znam da li vam još nešto da vam pokažem u hotela. Meni je ovaj hotel pre-cool. Stvarno je predobar je. I mnogo mi se dopada recepcija, izgleda zaista super. Tako da, uglavnom, sad idem, vraćam se u sobu. Da. Evo ga, zatvorio se lift. I to bi bilo to onda. Da, zapravo nisam pokazala ovo. Pogledajte. Imate ovdje kao special happy hours. Rekla sam da se kaže special hours. Sad smo na trećem spratu. Još jedna bitna stvar pre nego što vam budem pokazala terasu. Što sad da vam kažem? Da, da je doručak potpuno organski, ima kao i veganski stvari i sve vam piše od čega je, odakle je i to mi se tako dopada i tako je super. Tako da sad ću da vam pokažem terasu, a onda ću sutra ujutro da vam pokažem doručak jer sam danas nisam mogla nikako. Tako da sad ćete vidjeti našu terasicu i to je bilo to. Da pređemo mi na moju terasu. Dakle, ovdje se izlazi. Evo ga. Ljudi, ja vama ne mogu da opišem. Napolju je minus 17, kune vam se. Uglavnom, tamo dole. Pa ja ovo nisam ni znala. Tamo dole se nalazi kao bašta od hotela. I to tako bi bilo cool da se ja slikam tamo. Ali da je ledeno, ledeno. Dakle, sad me pogledajte. Izašla sam na minut. I ja se sabrzavam i duva vetar i haos. Ali pogledajte vi ovaj pogled. Pogledajte vi ovaj pogled.
Da, morala sam da se slikam pa da nastavim da vam snimam. Uglavnom, pogledajte koliko ovo dobro izgleda. Ovo je predobro. Že Sara me gleda iz sobe. Što se smrzam ovde da bi vam ovo snimila. Aaaa, kako je ladno, kako je ladno, bože. Ne mogu da opišem koliko je napolju ladno. Inače, pišete minus 10, a onaj kao real feel je minus 20. Tako da... Nije ni minus 20, osjećaj je kao da je minus 45, bukvalno. I uglavnom, ja trenutno izgledam kao Eskim. Čekajte da vam pokažem kako izgledam. Pogledajte me, molim vas, samo da pojačam malo svetlo. Da, znači, pogledajte. Ja sam ponela najdeblju jaknu koju imam ovu Bogner, ali ona definitivno nije bila dovoljna jer je meni i dalje hladno. Kako mi je hladno, ne mogu sad da se skinem uopšte. I uglavnom, da, treba da vam snimim doručak i onda ću sutra da se pozdravim s vama. Ljubim vas! I obećala sam da ću vam snimiti doručak, dakle on bi izgledao ovako, samo neki ljudi su tu pa ne mogu sve tačno da vam snimim. Uglavnom sve je organsko, čak ima i veganske stvari i sve ovo mnogo dobro izgleda. Dakle, super je. Ja, ja, sag. Und der Chamao Sara. I dobro jutro, snimila sam upravo doručak i snimala sam zapravo najbolje što sam mogla zato što je puno ljudi pa ne mogu svi da se skloni da ja snim. Uglavnom to bi bilo to što se tiče ovog hotel tura, samo sam zaboravila dve stvari da vam kažem, jako bitne. Prva jeste da je hotel u samom centru, a druga stvar jeste da se na recepciji sami check-inujete, dakle sami upisujete one kao tablete, svašta nešto. A ukoliko se ne snađete, naravno možete pozovati nekog konobara da vam sve to objasni. Tako da to je bilo sve za ovaj video i ljubim vas sve puno, vidimo se u sljedećem videu. Ćao!